Neki lik stoji tamo sa... Nema više druga moj. E ti čuješ ovo, e? Moga druga jedino. Ćemo se opiti. E, je to... Molim. A to je Ugi čoveče. Ja, vidlo da je to onaj tvoj. Vidi tvoj, evo, serijski broj piše tu, pogle. Ma ima istu kinesku bateriju ko... Skidajte ovoj Tavić. Dobrodošli ljudi u novu epizodu Zezancija na Farming Simulator. Ljudi, danas ćete vidjeti u epizodi kako je ukro Ugi od Vitla Tamić. On onda nas dva put zeznio, znači platio je policajce. Vidište ljudi, ne mogu da vjerujem. Ljudi, neću puno nešto duljiti, ako želite posjetite moj Instagram profil Progi donja crtica Dario Keller, zapratite me svi na Instagramu, još malo 7000 followera ljudi i stisnite subscribe. Ljudi, evo uživajte u epizodi. Evo nas ljudi, pogledajte kod naše kuće, tu je BMW je žurio kad je pošao. Ljudi, idemo danas kod Vitla, kao što sam rekao, ono, kontaš u uvodu. Kao rekao, pa prorekao, nemam pojma. Ljudi, idemo kod Vitla, idemo malo kod Matea, nemam pojma, ićemo. On nas je zvao na neko kartanje, poker kontaš, poker kartanje, šta ne kontam. Kao kartanje nije poker, ne kontam. Če, joj, što sam žurio s ovim. Evo ljudi, Vitlo tu živi, znate već di živi. Samo polako da mi tu ne razbijemo nešto. Evo njegov tamić tamo. Ja, ti ove šarafe, hrđave. Ja, se tu nešto neko došao. Ej! O, di si Vitlo? Pa, šta ima čovječe? E, pa htio sam te pitat, a čekaj, kakve ti šarafe, hrđave, šta spominješ? Pa, ništa, tamić. E, znaš šta sam te htio pitat? Da idemo kod Matea malo, znaš, da na poker ili nešto, kontaš? I tebe je zvao isto. A šta zvao je i tebe? Da, mene isto zvao. Hajde upa da idemo, šta? Hajde, šta čekamo? Aj, to, to je BMW. A odakle ti taj tamić? Aha, joj, da, to nešto smo šupišli. A ne, nije to taj. Ne, nije to taj. To je drugačiji. Nije, čekaj. Pa je, taj je. Nije, onaj bil zelen, ja mislim. A zeleni je? Da, ovo je plavi, ovo je drugi. Taj se nabavio. Je ono bio tamić uopće? E, idemo samo tankirati, pošto nemam goriva, viš. Ono, doslovno mi je, mislim, imam. Aha, ima se para za auto, nema za goriva. Idemo tekirat. Vidi neki lik stoji tamo sa... Nema više druga moj. E ti čuješ ovo, e? Moga druga jedino. Nema više uzoga moj. Ja ti to čuješ? Nikad više ja i ti. Nećemo se opiti. E, je to... Molim. A to je Ugi čoveče. Ja mislim, šta ideš u pevače? Ugi prešao u pevače. Malo ja to dok se odmorim na benzinskoj nam. A šta, tankiraš malo? A da, malo. Tankira me. Kaj je neka tura, a? Šta je ovo? Neš mi poznato taj. Čekaj, kako ti je ovo tam ići, čovječe? Malo mi neko je poznat, e. Pa Vitlo, da li je to onaj tvoj? Ma nije. Vidi tvoj, evo, serijski broj piše tu, pogle. Ma ima istu kinesku bateriju ko ovaj. Pa to je to. Ugi, skinem tamić. Ma nije, ma nastu ga ja pored neke supe, nije tu. Ma skidaj to ovoj tamić, bo. Ugi, pa ne moraš sve za željezo uzimati. Ugi, ne. Ali ovaj je baš bio u nekom željezu, neki tamo u Sarafi, neke stange, nešto je bilo tamo. Ovo Ugi, to je ovoj tamić, bog ti ima iste ove propadne gume i ima šuplji auspuh, čovječe, skine dođe, ajde. Ne mogu vjerati da ti uzo tamić, e. Pa daj. Jo, vidite ljudi, ja što god pokupim tebi za željez ovaj pseudu. Pokupi šta hoćeš, neboj samo iz dvorišta ljudima kupi tamić. No, nemoj biti tamić, čovječe, kada je spuštaj te rape, čovječe. A malo moram, malo moram. Ma čuti ti, to je moj tamić, e. Sviđa na dolje njega, nema. Ugi, sad nam se moraš... Mora nam se Ugi nekak iskupiti, kako će, moraš nam naplatiti to. Dobro. Možda ja da čutim, nekaj stani ti Progi, od vam, Progi je. Pa tu sam, di si prijatelju, šta ima? Ema, evo me. Jel ima željeza? Ima. Ima, koga si zaradio, ajde iskreno. Ba joj, zaradio preko 5000 evri. Vidim, ne nosaš više naočale. Ma ne. Pa dobre. Vidi nove patike ima, pogledaj. I vid mi se popravio. I vid, joj. Da, da. E, dobro, pa to nije loše. Ja, daj mi pasni, zašto budete vinč, bog? Tu će, pa sam. A ove patike su ti Adina sadike. Ja mislim da te Vitlo oče tuči, moraš mu nešto, moraš mu se nekak iskupiti, čovječe. E, pa, vinč mi ukro, čovjek, e, mi. Slušajte, mom. Imam ja jedan posao za vas, daću vam besplatan traktor,
samo ga treba izvući iz jezera, sam je upao u željezo, ono, dolje i sve, ono. Čekaj, sad, aj Vitlo, dođu vam. Šta ti misliš, a? Je li to dobro? Pa, ja mislim da ok, ne. Džabe traktor, šta, pa nije ti ukrao, tu ti je tamnič. Pa, ma ne, ukrao mi je tamnič, to nije moj traktor, sigurno ok je starom željezu već, ali možda je... Šta kažu da možda... Pa da šta najjače, ne znam da je to njegov tamnič, da. Da, to je njegov tamnič. Pa da. Jesmo ga zeznali. Dobro. Ajde, uzet ću me traktor, ajde. Ajde. Ugi! A ne, kažemo da smo se dogovorili, može. Da, može, ajde, idemo. Je, žurili smo, tak. E da, treba će nam traktor. Treba će nam traktor, Mateo ima traktor, on ima traktor. Znaš ono lanac? E, on ima lanac, da. Mi, ja i Mateo smo izvukli jednom traktor, ja ono, kod njega idemo. Ugi, aj ti tu sačekaj, majstore, pjevaj ti dalje. Možemo sedati, pusti pjesme. Ajde, volim piti. Joj. Ajmo mi pićemo. Baš me zanima, ali Mateo kuću, ono, nema pojma. Ja zaboravio čovječe, di ovaj živ je. Ajde ga, tu je. Mateo. O, di ste? Di si, Mateo? Šta ima je kod tebe? Krema pa vam, pa niste, evo, malo prije usto. Malo prije usto? Malo prije, bok te je uvaje. Sinoć sam malo zapio, pa evo sad. A malo si pio, šta si popio? Si popio? Malo sam. Yes. Kao. Bolje pitaj šta kao. Nisam. E, moramo... Znaš šta nisam sok. Kao. Nisi sok pio. Jesi vodu? Ne. Jesi jeo griza danas uvijek? Ne, to neki posao. E, ima jedan Ugi nam hoće dati traktor, sam ga treba izvući iz jezera. Pa tak da, ali nemamo šime izvuć, pa sam mislio, on je odnio tamo lanac i sve kontaš, ali treba nam neki traktor. A ja nemam, ti znaš da sam ja prodao svoje traktore. Pa sam mislio, ako hoćeš ti doći da nam izvučeš. Ja sam se prodao isto, pa da. To je neka para veća, ili? Pa ukrašćemo Ugi. Da, ukrašćemo. Da, to i prodat ćemo. Sakrat ćemo ga, pa ću ga uredim. Onda može. Može, ajde. Znači, minne 50%. Pa može. 20% meni. Može. Ma ne, 20%. 25. Ne. Evo svakom 25 i meni ostatak. Jel može? Jel dobra ponuda? Pa to je sad svako 25. Meni 25, 50. Pa ajde. Evo podijelite vi zaradu, ja imam ja dosta novaca. Jel može? Još dosta novaca. Može, eto. Ajde upadaj ti u traktor, mi smo na benzinskoj pa te tamo čekamo. Da, ajde onda. Ajdemo mi okolo. Može, ajde, krećem. Bežimo mi volk. I tebe sam... Sitka fano. Ona te zapalila. Ona me je ostavila, zbog vina me napustila. Znam ja to, jesi čuo? Zbog žene me napustila. Zbog traktora. Zbog traktora je otišla. A on kao peva, ima kao radio u kamionu. Radimo na radio od 83. Mislim da ima radio na kazete. Na kazete, taj je najbolji, ima onaj... Pa je, taj najbolji, 100%. Ugi, ajde upali kamion, idemo izvući... Mateo, di tebi traktor? Ja vam pa krem parkirao. Aha, tam si... Oće, ovaj ti pali bet iz prve. Kako misliš? Aje, čujem, ajde. Nemo sam da ti se raspadnu. Po... Pa. Evo ga. Ovaj dok je zavrtio čovječe. Ajde, Vitlo uzmi ti tamić. Ajde. Uzmi ti tamić, a ja ću prvi ići. Ja idem s tamić, čisto mi Ugi ne ukrade opet. Aj. E Ugi, ajdi ti prvi. Ugi, idi ti prvi. Aj. Ajde. Vitlo. Ajde. Ajde ja ću, ajde. Može. Ajde ti, prekri meni Ugi tamić. E Vitlo, na kraju nisam ni tankirao čovječe. Ugi, pa di ti je taj traktor? Evo ga, idemo malo... Aha, vidim ga, evo ga, tu je. A ja ću parkirat tu sa strane, evo ovak. Ugi, aj ti okreni ga tamo, okreni kamion pa dođi. Ajde vidimo, da vidimo. Mateo, evo Ugi tu pripremio lanac, vidi ovo. Hoćeš, aj Mateo ti malo rikverca, ja ću da ga zakačim, a? Joj, kaj ovo? Pa čekaj, ja mislim ti crvena strana ide, ne? Crna ti ide, mislim prva. Če, sad ću ja sad ovak gledati. Gdje sam ga namještio? Možda, gdje ga prikrati? Ajde, evo ga. Ajde, zakopće ga. Čekaj da čušnem. Ajde ti Vitlo, meni neće nešto. Ajde, provam ja nekak. Ovako, lijepo. Ma kam ćeš mi? E, sad probaj, evo ga. Ajde, sad probaj. Jel ide to vam?
Ne, ne, pa kao... Čekaj, sekund, sekund. Evo ga, zakačio si vitma. Aj, tu rekverc, pa ću ja... Ajde, još. Jo, stani. Stani, bo. Ju, udario ga je. A dobro, kao je. Probaj nekako. Gde da ga izguramo malo. Čekaj, gde? Ajde, čekaj, ajde, ja ću s druge strane. Jo, sam mokar. A vidi koji je to traktor. Neki stari. Lele. Ajde, probaj. Ugi, gde po vozimu. Čoveče. Ajde, ili sad, zakači. E, zakači, ajde, probaj. Čekaj, sad ću. Joj, opet je. Treba lanac gugit na ovu stranu. Probaj. Ja sam vam dao još da vam pomognem, ne znam. Joj, kak sada i... E, sad, kači. Gde si ti tamo? E, ajde, klin. Evo ga, jesi ga. Eto, ajde, vuci. Da. Evo ga, ide sad. Evo ga, ide van, ide. Evo, ma, ide, gaz. Ajde. Gaz, još. Eto, to ti ja pitam. E, sada, izvuci ga, znaš šta? Izvuci ga tu naravnije što možeš biti. Čekaj, ja ću ući u njega. Ujjjj, što je ovo staro. Ući ja u njega. Ajde, ja ću skretat ovak. E, stani. Stani. E, super. Ajde, otkači ovo iza. Otkači ovo iza. E, super. Tako. Parkiraj sa strane, tamo. Lugi, gdje bi ključ od ovoga kamiona nešto? Evo ti ga. Jesi ti siguran da nije ključ, da sam ne padnem žice? Ajoj, šta, kako je ovo? Pa šta neće upalit ovaj? Neću upalit sam. Kažem ti pećiš upalit prve. Moram ti kurbu zavrtit. Aj, kurbla, gdje je kurbla? Je tu negdje kurbla? Vamo ispred. Evo ga. Mateo, jesi ti puhnuo ovo spog čoveče? Ja mislim da je Mateo prdio. Mateo prdio i upalio kamion. Ajoj, Ugi, što ti je staro ovaj kamion. Ej, ja moram kupit Ugi u neki novi kamion, šta mislite? Ugi, ako ću da ti kupim. Ovo je nešto staro, čoveče. Ne treba novi progi, rekao sam ti zašto je taj stari dobar. Pa rekao, ajoj, da, sjetio sam se. Zato što onda ljudi misle da on nema novaca, a zapravo ima. Pa tako je, brate, tako je. Joj, kak sad, ćemo gurati, šta ćemo? Evo ga ljudi, zakačio sam kuku, pogledajte, jel dobro? A? Nije. Dobro, pojavila se kuka. Profesionalno, ej. Ma jasno. Aj, čekaj, sad ću ja zakačit ovo. Aj, sajlu, ej. A meni neće nešto. E. Evo, čekaj. Evo ga, jel dobro to? E, ali treba upaliti kamion, čekaj, kod mene su ključi. Da, ajde, pali. Evo ga, ajde. Ugi, kako su ti ovo raskriti? Ugi, od tebe daljinski. Je. Ajde, penji ga. O, pa ide to, pogledaj. Vidi se da je Ugi profesionalac u ovome. Vidi se da Ugi zna posao. Ti mjeri na desnu stranu. A, vidim. Ma nema to veze. Ide on. Evo. Dobro. Ej, a... Jel dobar? Je dobar. Ajdemo odvest na našu farmu tamo. Ajde, ima na farmu onda. Ajde. A ja ću BMW uzet. A, Ugi, ti sjedi u njega. U kamion. Idemo. Na našu farmu. Da, pa to je sad naš traktor. Moramo ga samo ofarbati, malo prvo rejt, ali da. Ugi, pazi da se ne izvrneš tu s mosta. Ma ne. Ja, sve će otići u vodu, ja ti kažem. Jo, ne, policija. Policija ispred. Mateo, kreći se iza. Pa ja idem pješke. Dobro. Jo, iza isto. Ajoj. Da vrati se, upucat ćete. Ja ću skakat dole, će neko samo skočit. Idem ja, a ne neću, a ne, sad sam kupio nove patike, neću. Da, ne, evo. A idemo vidjeti šta hoće. Šta se dole hoće. O, dobar dan gospodine. Dobar dan gospodine. Dobar dan. Nego, šta li je ovo? Pa, ništa, to je, ovo je vozilo. Da, ima i točkove. Da, postavljam, a. Traktor je lijepi traktor. Ma nije ukradeno, to ja našto znaš. Ugi naš, Ugi, e da Ugi je, jel tak, ekipa? A je, da, Ugi je kriv. A je, aha. Ugi je kriv. Ovo je kolega Kubik, molim vas, uzmite ovo vozilo i znate, zapljenite ga. I vi isto gospodine, isto, s njime. E, a kak je on njih pustio? Zašto mu je tam ići čovjek? Vidi Ugi ode, što se ovdje dešava? Joj, gledaj. Ovi odlaze s vozilima. Mateo, šta je to? Nemoj mi u sebi biće. A kuće, posao nek idu, ajde, stavojte ga, bršak. Ovaj ćete se ustaviti. Vozilo nam odjeli, šta je? Mateo, pa ti vidiš ovo? Nije to biće.
Moj Tomićo! A sva sreća, pa sam ja ostao sa svojim traktorom, moj traktor. E, ali ček, meni su nešto sumnjiva ta vozila. Meni su Tomić, Bog. Jo, pa to su ne lažna vozila. On nije policajac. Ne, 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 ne. Pa ček, ti si Romeo, ti nisi policajac. Pa to Romeo, čoveče. Ne, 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 Tomić je zapljeđen. On je ofarbo ovaj, prefarbo je auto. Da, priznaj ko ti je platio, priznaj. Ajde, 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 ajde Tomić. Reci ko ti se mora, ajde, priznaj. Nikad. Ni za sve novce. Ni za sve novce. Ni za sve novce. Nikad. A za jedno 600-700 eura. Ugi, Ugi, Ugi. A, ni za sve novce Ugi, odbar 700 eura. Evo ti, evo ti pare. Ajde, Tomić. Ajde, daćemo ti novce, ajde. Da, proge će ti da, proge po broju. Pa, znam. Da, je pun ko brode. E, a Tomić ovaj, znate, pa... Nema ga više. Gdje vidite Tomić? Šta? A di je? Nema. Moraš iz... I zato moraš predložit pare. Je, e, gle sa kada je Ugi u želje. To će Vitlo platit. To će Vitlo platit. Šta će Vitlo platit? Ja moram ići, ne mogu ići ovaj... Znači, mi smo slobodni sada, tako. E, a šta pa... kažete... Šta kažete da odemo svi zajedno na piće? Da se napijemo, da zaboravimo ovo sve. Može. Romeo, Romeo, ajde, idemo kod mene na gajbu pivo. Može. Mislim, ja ne pijem, ali... Može, ajde. Nekovi auti tu stoje, to neki Ugi pokupi u željezo. Evo, uđite sa mnom u BMW. Ajde, ajde. Ja vrlo profesionalno vozim. Evo, to me strah. Ajde. BMW ostaje tu, Bog ti. Ajde. Pogledaj ovo, ali ne, ovaj ti BMW, stavio sam nova sjedala. Sjedala se zovu, žurili su. A vidim, koža neka. A Romeo, koliko si ti platio ova vozila? To ti Ugi nabavio, ili? Pa, volca neko stoji tu i, znaš, evo ti noci. Čekaj, šta si ti točno radio tu? Pa, ovaj, znaš. Jel tebi Ugi možda, Ugi možda platio da ti nas tu i da ti to sve? Ne, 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 nikad. Možda sam nekih 1000 evo, ali. Joj, ja ti 600 eura dao još. Niš Romeo, duguješ mi 1600 eura. Što? Ne, ne, ništa. A šta ne želi ništa? E, me duguješ 1000 Tomić eura. E, ali dođite vidite, ja i Vitlo bili ukrali drva. Dođite vidite. Aha, e, ajde, da, ajde pogledaj ti kažemo. Ne smijete nikom reći samo. Vitlo, sakrali smo tu iza. Jesi to na moja drva? Ne, ma nisu. Ne, ovo su druga, ovo su od Ugija. Da, to su Ugija drva. Da. Ja, a ovakve su moje iste cijepanice. Takve iste. Tako i... Niste cijepanice. To nije cijepanice, to bavlan. E, ništa, idemo popit kavu. Idemo popit kavu, sok, pivo, rakiju, Schweppes i Red Bull. Može? Može. Ajde, upadajte. Ajde, ajde. Ja ću jednom vodku napiti. Upadajte unutra. Ajde. Ljudi, to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Ako je, ostavite obavezno like, pretplatite se na kanal. Ljudi, idemo do 100.000 subscribera velikom brzinom. Ljudi, hvala vam na podršci. Eto, nadam se da ste uživali. Ako jeste i želite još ovakvih epizoda, stisnite like. Nemam pojma šta pričam. Ljudi moji, sjedalo tamo, kontaš, sjedi. Vidimo se u novoj epizodi koja je danas u 8 sati ili 7, vidit ćemo. Ljudi moji, pozdrav! I nemojte zaboraviti da ste najjača ekipa, ljudi. Najjači ste.